I dobrodošli vi meni u moj novi video na kanalu. Kao što vidite, danas u crvenom. Znači, ja sam u crvenom, a 549 je crvena, znači čekar crveni i prikolica crvena. Znači, bukvalno sve se sklopilo. Ja baš gledam ovo sve da krenem da snimam i ono vidim, brate, da je sve u crvenom. Sasvim slučajno. E sad ja ću da smanjim brzinu, da stavim negde na 18. Pošto idemo na realistiku. E sad, stavio sam na 14 ipak. Idemo polako u šumu, znači da natovarimo drva. E sad, neko voli da gleda to iz prve one kamere, odnosno da gleda volan i tako da igra. Ja volim obično oba, znači mešano, što bi se reklo. Op, op. A ovdje će biti malo teže za izlazak. Ok, moram da podignem čekrt samo da vidimo šta se tačno dogodilo. Ok, ajmo vuča, ne pomaže ni vuča. E, sada pomaže sa zaletom. A moramo ovdje, znači, da izađemo pošto su mi, znači, gore drva. Ili ovdje, ili ovamo levo, ako ovdje ne budem uspeo da izađem. Uspeo sam. Ok. Sad ćemo polako rikverc. Evo ga, ovako. I izlazimo gore. Ajmo sad ovako malo. Imam, znači, već nasečena drva. Tako da, to ćemo da pokupimo. Sada da vidimo. Dosta vas je pitalo kako se koristi ovaj autoload prikolica. Kao što vidite, meni piše, samo da vidimo, sada nije prebačeno na nju, nego već na, čekaj da vidimo, na Typhoon, to je čekrt. Sad je na levoj strani, evo ga tu, i imamo X, odnosno unload, imamo B, to je start autoload. Tako da idemo sad autoload sa leve strane, stavit ćemo ova stabla što su po dva. Znači, a stvari, hajmo njih da stavimo posle, sada ću da ih vratim. Njih ćemo posle stavimo, stavit ćemo ova od po 1 metar stabla. Čekaj da vidimo šta se događa. Aha, ok, naišao sam na ovo. Dobro. Ajmo sada natovarimo. Ovo ćemo da sklonimo. Čekaj, šta smo sad uradili? Zašto? Aha, ok, shvatio sam, nisam prebacio na prikolicu i to dosta znam da, ono, da te bukvalno zajebe. Evo ga sada. Ja ću pomalo, pomalo, znači, stisnem, pustim, stisnem, pustim, da bi se lepo poređala drva u prikolici. Jedino iz tog razloga. Čekajmo, sada sam... Ok, sada sam isključio. Dobro. Dobro. Sada ćemo traku da stavimo. U stvari, jedna je traka, nisu više traka. Tako. E sad, već možemo da pređemo na drugu gomilu, a to ćemo ovako da odradimo. Nešto mi udara. Ok, ajmo sad ovo da potovarimo. Imamo ovdje dosta stabala, ne znam da li ćemo sve da stavimo, ali jedan dobar deo stavit ću, znači to ovako. Op, op.
Ovo ćemo da skratimo da ne bi smetalo. Idemo opet. Dobro, nećemo više. To nam je to. Ok, autoload je završen. Sada lagano krećemo na dole. Čekaj da vidimo kako ćemo. Moramo nekako da prođemo na ovaj put. Dosta smo natovarili. Op, op. Idemo na prednje točkove. Ovaj na zadnje točkove, a prednji idu u nebo. Dobro, hajmo ovako. Ne! Da li sam to uradio? A daj, brate, ne verujem. Ništa, idemo po pomoć. Kako sam smotan, brate, ne verujem. Idemo, uzimamo lanac. I sad mi treba neki jači traktor tu da pomogne. Već pada mrak, to je zeznuto. Koji bi traktor mogao da pomogne? Uzet ćemo torpeda. Atačer. Dobro. Yes. Ok, pukli smo znači još para. Tako da jebika. Da vidimo na koliko nam je vreme. Vreme je na plus 5. Dobro, ajde, ne vezi tamo da prođe ovo. Brate, ne vjerujem da sam ovako zeznuo stvar. Ok, hajmo da vidimo sad. Ja mislim da to ide ovako nekako. Mislim, tako bi bar trebalo. E, sada ja odlazim do šume i onda tamo nastavljamo. Evo ga, znači ja sam došao sada do do 549-ke. Sad ne znam kako ćemo da uspemo uopšte da zakačimo, zato što je mnogo zeznuto s ovim lancem. E, to mi treba. E, sad da vidimo kako ćemo da ga izvučemo. Da li možemo uopšte. A ne, ja sam otkačio. Ne, brat, nisam to hteo. Ja sam otkačio čekrt. Kako ovo da zakačim? A neće da mi zakači lanac, to bi trebalo na X nekako. Jedino da nisam okrenuo stranu lanca. A, morat ću da resetujem, ne vredi, brate. Mora da se resetuje i sada kada se budem kada se budem vratio, to ću sve da ne vredi, stvarno zeznuto je. Evo ga, sad pošto sam stigao, sad mogu opet da zakačim prikolicu i malo, znači, da je rastovarimo. To ćemo da uradimo ovde. Jeste malo nezgodno, ali jebi ga. Malo smo skinuli. Nema šanse, guram i dalje, moram još da skidam. Da li si lud, brate?
Morao sam da skinem malo stabla, zato što vidjeli ste kako me je guralo. Sada idemo ovako. Sad ne znam da li mogu, mogu. Mogu sada da prikupim ova stabla koja sam bacio da odu ovamo. Ok, nešto smo uzeli, nešto je ostalo. To nije neki problem sad. Stop, e tako. Sad može da se vozi. Znači jebi ga, malo čas imali smo tu nesreću da nam P49 ode u onu rupu. Jebi ga, taj mod realnosti je nekako, ne znam, nije malo uvrnut. Evo vidite šta mi sada radi sa prikolicom. Ali dobro. Zašto sam čekrt zakačio? To je da ne bi bukvalno udarala prikolica o zemlju. Našao sam taj način i tako sam ja hteo da odradim. Ovdje ću sad obrzan kako bi me izvukao traktor ovdje. Evo ga. Op, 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 op. Dobro. Ajmo ovdje da vidimo sada da napravimo jedan screen. Ovako, jedan iz daljine. Evo ga, ja mislim da je sasvim dobar. Napravit ću ja još koji, samo da... Ovo, sad nemamo zaleca, moramo da se vratimo. Evo ga, P49 izvlači prikolicu. Ajmo dalje. O, brate, da li si lud? Ne to, ne, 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 ne! Ne bre, kako ovako? Zašto? Brate, ovo mi je nekako nemoguće. Morat ćemo još da rastovarimo. Ajmo, stavit ćemo na levu stranu malo unload. E, tako. Evo ga, sad je već bolje, nema da zanosi. Skinuli smo još malo stabla. Uhop. Ovdje je sad zeznuto. Ovdje ćemo teško da... O, ne, brate. E, sad tek nemamo šansi. Nema šansa. Sad smo tek usrali. Sad smo usrali. Lili. E tako. Nije valjda da vuče i traktor, brate. Nema šanse, brate, da izvučemo odavde. Thank you.
Ajde bre. Nema šanse. Znači 549 ne može ovdje da izvuče. Morat ćemo nešto novo da nabavimo. To je to što se tiče ovog videa, nećemo u ovom videu da dovršimo to. Jednostavno, nema šanse. Velike muke smo imali, morat ćemo neku jaču mašinu da odradimo. To ćemo da nastavimo u drugom videu, gde ćemo, eto, da počupamo ovu prikolicu. Sad ne znam koji bi tu traktor mogao. Ali može ovaj Belarus možda. Njega ćemo da provamo, znači da izvučemo u sljedećem klipu. Ako vam se dopao ovaj video, ostavite taj like, naravno palite subscribe i vidimo se u narednom videu. Hajmo provamo ovako nešto. Čekaj da vidimo, možda sada uspemo. Nema šanse. Nema šanse, brate. Ovdje sam i ostao, bukvalno. Au. Šta da vam kažem, ovdje ostajemo do narednog videa. U narednom videu moramo da izvučemo 549. Napišite vaš predlog kako bi mogli da izvučemo ovu 549. Možda top bar ili nešto slično. Vidimo se u narednom videu, ostavite like i sub i čao!